Hello. Pogodite šta ima novo. Nova 3 Fireballsa. Da bacimo. Čekao sam ovo. Već 2-3 puta ulazim i sve tu negde bilo na granici, ali sada je stiglo. Takođe, novi community challenge će biti da se uspešno detektuje protivnički tim uz pomoć ovog novog scanning ability-a 10 miliona puta, ja mislim. I kao dodatno objašnjenje, čini se kao dobra ideja. Ovi zvalove, šta neće sve da smisle. Nego, ajmo da vidimo šta će sad da se desi sa ovim fireballsima. Oh man, kako bi mi legli 24.000 poena. Ne znam šta prvo da bacim. Ajmo, prvo ćemo na dvojku. Uff. Pitanje je da li može ovde uopšte da upadne. Sad ćemo probati na 4. Dva put udara u ovo sranje. Probat ćemo sad na trojku. Fuck you, man. Koliko smo dobili odavde? Nema ni 3000, prošli put mi je upalo ovde u 3. Sad ćemo da vidimo. Dobili smo, mislim, 3 levela iz svega ovoga, 2 ili 3. I jedan claim, tamo ćemo da vidimo šta imamo ovog puta. To je Immortal Treasure. I fali mi još 400 za ovaj novi upgrade style za Smeevil Ward. O, mogli smo i bolje da prođemo sa ovim fireballom, ali nema veze. Open treasure. Šta smo dobili sve odavde za Vivera i za PL-a i dobio sam ovo ovde za Juggernauta. Ajmo da vidimo šta će sada bude. Void. Čekamo Voida. Mr. Void je tu. Nije. Phoenix je tu. Mr. Phoenix. A, ipak će to biti ovaj Rainbow Virga Arc. Stuff za Enchantress. Dobro. To je taj. Ne znam kada će ovi Immortal 3 i 2 da izađu, bre. To ću njegu da otvorim. Inače, ovo nije tradable niti giftable. Može samo da se izbriše za dodatna 2 Battle Pass levela. Ooo. Da smo bar dosvojili malo više poena, bar da se približimo do novi spin, inače ovako će da mi treba još 2, 4, 6, 7 levela. Da vidimo, ovi questovi za 2 dana se menjaju, ovi što daju po 300. Inače, evo koga zanima, možda vidi časkom ove moje questove i trenutno kako se odvijaju. Ovde već mogu da radim sa Windranger, ovaj zadnji za set i sa Ursom. Ovde mi još malo fali za Klinksa. I evo da vidite sa koliko zvezdica to imam. Ovde skoro sve koje sam uradio su sa po 3, osim ovaj sa denajovanih 45 kripa. Tu mi fali još, ne znam kako sam bio stigao prošli put. Malo mi je nešto falilo, game se završio pre nego što sam stigao da denajujem sve. A ovaj ovde Warrior. Tu sa Axeom nisam uspio da se kolujem na 35 heroja i ovo je ovde Cleave, isto ne mogu da odradim. I šta ovde imamo? 200 last hita i ovo mi je falilo 2 last hita u prošli game. Fuck man. I ovo zadnje, Spellbinder. Tu skoro sve sa po 3 samo sa ovde Invokerom. Tu sam bio stigao do 19, a trebalo je 20. I ovde 250 movement speed slow, mada ovo sam našao Venomancera s njim, ovo može mnogo bolje da se uradi. I ovde fali sa Leshrakom, Disco never dies. Ne znam šta još da pogledamo, ove poene nemam, mnogo brzo istrošim i dosta slabo ovde osvajam. Gledaj koliko sam se kladio, 4500, osvojio sam 3200, 35% uspešnost, stvarno užas.
achievementi, tu još uvek ništa nema. Treba mi bar 10 achievementa za onaj level up na ovo. Na ovaj heart. I to je to, evo MMR 4048. Ne znam šta još više dodam, čekaj vidimo. Da može opet da se radi fireball, ne može, joo. Kako mi dade, koliko? 2500 skoro. Dobro, to je to od mene za ovaj klip. I vidimo se uskoro. Pozdrav.